Danas je dan nezavisnosti države Izrael i drago nam je da smo na ovom događaju. Grad Pirot sarađuje sa mnogim ambasadama, između ostalog i sa ambasadom Izraela. Kao što svi znamo, kod nas postoji jevrejska ulica i par jevrejskih spomenika. To nas vezuje i nastavimo da sa mnogim ambasadama imamo dobar odnos, da radimo neke projekte i donatorske organizacije, da šaljemo ljude na usavršavanje i to ćemo sigurno pokušati i sa ambasadom Izraela.